Kragujevcu kroz školske klupe raste znanje, polako i čvrste ruke. Iz knjige u knjigu, iz pitanja u put, rodi se smiren i istrajan duh. 67. Beograd ga zva, elektrotehnika, početak sna. Dok drugi traže siguran dan, on je tražio više, razlog i plan. Vladanov san nije bio brz, već put što traje, tih i čist. Znanje vodi, a srce zna, gradi se svet što ima smisao i san. Kao profesor mlade je vodio, znanje je davao, nije ga skrio. Pa direktor, odgovornost i red, da iskustvo služi, ne samo svet. 73. Nemačka zove, Frankfurt otvara nove snove. U esenu nauci života, dok toplota teče, ista je vera sva. Vladanov san nije bio lak, al svaki korak vodio je znak. Kad formule govore, a srce stoji, rešava se svet koji dugo boli. Doktorske noći 78. Toplota traži put kroz sisteme. Iz uglja gasa, atomskih dana, raste razum, a ne slučajna strana. Krupi Kopers, godine rada, razvoj, iskustvo, budućnost nastaja, al srce zna gde pripada san. I 86. povratak tamo gde je plan. Goša, fakultet, mladi umovi, privatni put, sopstveni snovi. Iz crteža u svet, iz ideje u rad, nastala je istrajnost, ne trenutni dar. Vladanov san, sagrađen tiho, 36 puta zaštićen i pisan. 90 projekata ostavljenih svetu, da znanje traje duže od jednog vremena.